kada nešto želiš da postigneš, ostvariš, dostigneš, ovako kaže, razmišlja osoba koja nije klizač, ko zna šta želi, gde ide i tako dalje, tako dalje. Kaže, probudi se i daj. Kaže, šta da dam? Bilo šta. Bilo koji vid usluge. Daj. Svi mi ljudi se vezujemo za finansije. Niko ne želi da pruži nešto bez da mu se plati finansijski. To onda nije to. Objasnit ću. Ako idete na posao i čekate platu, radite svoj posao koji ste određeni da radite i ne radite ništa više od toga, to je malo dublja tema da idemo, ali probat ćemo. Ne radite ništa više od toga, samo ono što vam je rečeno, dođete kući, jedete, obavljate fiziološke potrebe, gledate televiziju, spavate. Možda i vežbate, bilo šta god radite, radite za sebe. Tako? Idete na posao koji vas plaća finansijski, a onda svo ostalo vreme vam posla posvećujete sebi. Eventualno nekad nešto nekome učinite, ali ovde je poenta zaista pomoći duboko što više možete. Ne možete da ne radite ništa, a da očekujete svašta. Ne možete da očekujete da neko vas prvo plati pre nego što mu nešto pomognete. Dajte, pomozite, uradite. Svi očekuju ono, ja počnem tvoje leđe, ti počneš moja. Šta to znači? Ja te i popraviš pored, ti meni popraviš vodoinstalaciju. Znači opet se zna šta će biti ishod. Ovde se ne zna šta je ishod. Daješ, pružaš, radiš, daješ, pružaš, radiš, pomažeš. Ne znaš kad, šta, koliko, zašto ćeš dobiti nazad. Ako ti pružiš ovaj vid energije, ti ćeš ekvivalentno tome dobiti energiju nazad, ne znaš kad, ne znaš zašto, ne znaš gde, onoliko koliko ti osjećaš ove energije. Sad, ako ti pomogneš nekome i tom nekome tvoja energija znači ovoliko, a ti si je pružio ovoliko, to znači ono kome si pružio tu pomoć, energiju, njemu znači ovoliko, tebi će se vratiti, ne znaš kad, ne znaš zašto, ne znaš gde, ne znaš od koga, ekvivalentno energije koju ti osjećaš, koja tebi znači. Energija. Energija je valuta, univerzalna. Univerzuma, Boga, kako god želite. Mi svi vidimo valutu kao novac, ali energija je valuta. Vama, vi možete pomoći nekome na nekim poljima i vama se može vratiti to ili kroz novac ili neko vama da pomogne, ali ekvivalentno one energije koja je značila nekome. Nadam se razumemo. Znači, ja sam pružio ovoliko energije i dao sam nekome, tom nekome kroz pomoć, bilo kakvu, opet ovo se ne odnosi na financije, ovo se odnosi na pomoć. Kako pomoći osobi, se osjeća bolje, živa, šta god daje. I onda toj osobi to toliko pomogne da je znači ovoliko. Pa kad se meni to vrati, ja ću da dobijem onoliko u mojoj valuti. Ok? Svi ljudi, ja do skoro, pre 3 godine, sam očekivao da mi se plati da bi nešto uradio. Ne ide tako. Može, ali će biti određeno. Bude određeno. Limitirano. Zato i kaže, pomozi, daj, pruži, čini. Sad, ima jedna jako važna stvar. Ako mi, kao ljudi, idemo kod nekoga ili pomažemo nekome kroz telefon, kako god pomažete nekome, ali razmišljate, čekaj, koliko će ovo da znači ovoj osobi, koliko ću ja da dobijem, kad ću ja da dobijem, šta će... Nema ništa od toga. Možete da pomognete toj osobi, ali nema ništa od vas. Vama se ne vraća ništa. To je zakon univerzuma. U šta god verujete, u Boga, univerzum, šta god da verujete,
tako funkcioniše. Ako dajete nešto da bi vam se vratilo, blokada. Blokada. Tu se dešava prava blokada. Mora biti istinsko, čisto, puno energije, iz ljubavi, iz strasti ka tome da se pomogne nekom, da se uradi nešto. Ako danas posadite biljku, vi razmišljate kad će da nikne, šta će nikne, koji proizvod god da posadite. Razmišljate. Ali opet nešto može se desiti da ne nikne, jel tako? Vreme, zemlja, ovo, ono, tamo, vamo, plod, ne znam sad ja baš kako to ide, ali razumete? Može propadne, previše vode, previše sunca, manjka vode. Razumete? Tako isto i ovo. Ako ja sada nekome pomognem iz ljubavi, bez da razmišljam šta će se meni vratiti, to se vrati. Kad? Ne znam. Koliko? Ne znam. Zašto? Ne znam. Zbog čega? Ne znam. Od koga? Ne znam. Ne možemo mi to da znamo. Jednostavno pustimo. Ali ako mi sad vidimo nekog na ulici, sad ću ja da mu dam, ne znam, ovo je ekvivalentno u 5 evra, ja mu dam 5 evra, evo sad on prolazi, ja ću mu dam, koliko njemu znači tih 5 evra, kad će to meni se vrati, koliko meni znači ti što njemu znači da... Gotovo. Ti ćeš dati to, super, dobio si point, ali nisi dao od srca. Ako daješ sa očekivanjem da ti se vrati, gotovo. Gotovo. Nema ništa od toga. Mora biti istinski. Nađi šta ti daje tu žar za istinskom pomoći, za istinskom ljubavlji, da se nekome pomogne, učini. Mi smo mnogo fokusirani na valutu novca. A omašili smo poentu. Sve je energija. Novac je energija. Ljubav. Savršeno. Mašili smo sve to. Fokusiramo se samo na to umjesto da razumemo da nekada će da se vrati u valuti. Neko će ti učiniti nešto što nema cenu. Neko će uraditi nešto za tebe što nema cenu. Ne može se kupiti. Ako nekome pomažeš, vrati ti se. Sad ako nekome ti pomogneš financijski, ne znam, eto, tebi će se vratiti ekvivalentno te energije energija kojoj znači ta energija, veličina energija ako u financijama, šta znači toj osobi koji si ti pomogu, tebi se posle vrati, ali opet, može da ne bude kroz financije, može da bude kroz drugačiji vid iskušenja, iskustva, upoznavanja. Tako funkcioniše univerzum. Tako radi univerzum. Nadam se da me najbolje razumete na ovaj način. Vi možete nekome sada pomoći, evo daću primjer. Pomognete ovako, zato ja stalno volim da dam primjer. Date novac ovoj osobi ovde, koju vidite. Date od srca, zato kažem, kako se osjećaš kad daješ? Da li razmišljaš šta ću dobiti? Ako razmišljaš, nemoj. Ili daj, jednostavno daj, ali vremenom ćeš naučiti da to ne ide tako. Ne funkcioniše univerzum tako. Razumeš? Nego jednostavno ti, na primjer, daš nekome od srca i onda šta može da se desi, velika je verovatnoća, je da ti kroz mesec, 2, 3, 5, godinu dana, nema kad, rekao sam, ne možeš da znaš kad, koliko, zašto, od koga, ništa. I ti onda slučajno, pod znacima navoda, upoznaš neku osobu koja ti promeni život. Finansijski, emotivno, porodično. Energija je sve, svuda. Kada sam ovo razumeo, ovo je bilo skoro. Možda pre
4 meseca samo. Zapisao sam. Naježio sam se. Zato što sam osjetio. Pomaže. Ne očekuj ništa. Radi više. Evo primjer. Za posao. Ko radi na poslu i kao što sam rekao u početku, ako ne radite više nego što se na poslu traži, ne možete očekivati više. Nema ljutiš, ali tako? Ako se onaj tamo bori i radi više, dobija više, nema ljutiš. On se bori, radi više, dobija više. I zato ide rečenica učini, uradi više nego što se očekuje tebe i više nego što si finansijski plaćen. Pruži više energije, više pomoći. Ljudi kažu zabada nos u druge stvari. Ne. Radoznalost, želja za rastom, potreba za rastom, želja, ciljevi, ostvarenje. Pružiš više energije na poslu, neko će to da primeti. Kad, kako, koliko, zašto, ne znaš. Pa ti to ne možeš da znaš, nikada. Ali šta možeš? Je da uradiš nešto. Ti uradiš nešto, pa uradiš nešto. Očekuješ ništa, pa opet, pa ništa, pa opet, pa ništa, pa godinu dana, 2, 3, 5. Pa sa 5 godina život se promenio. Ko je ovaj lik? Šta se desilo? Kako je on bio ovamo, sad je ovamo? Kako? Preko noći. Ništa nije preko noći. Nema preko noći. Niko ne vidi ono gde se neko borio. Ako radiš nešto da bi drugi vidjeli, evo, ja sam sad daj da snimim da on to da bi drugi vidjeli. Pa ne radiš od srca, džabe. Ne možeš. Univerzum kaže, on to radi s namerom. Nije čista energija. Ljubav, energija, valuta je to jedna. Bravo, sesija sam sa sobom kroz ovaj klip, ali ovo ide na YouTube 100%.